i bit ću najgori mogući policajac za Rio Tinto. Oni ne znaju, oni su razumeli. Neki drugi nisu. Gore ću im biti ja, nego svi oni koji su stvarno i tobože se borili protiv njih, a u stvari želeli da se bez izbora dočepaju vlasti. A da li ima zaista zabrinutih ljudi? Pa naravno da ima. I zbog njih sam sve ovo i rekao. I zbog njih, kažem, uvek sam spreman da idem da razgovaram na svaki mogući način sa svakim od njih. I pogledajte paradoks. Sinoć su blokirali železnicu. Ne postoji ništa što je ekološki čist vid transporta kao što je železnica. I baš su taj uzeli da zaustave. Baš da nas podsete na to kako nismo imali ni vozove ni železnicu u vreme njihove vlasti. Baš mi je drago što sam video Mariniku Tepić, ovo je bila istorijska prilika da sedne na prugu i da vidi prugu, pošto u njeno vreme 0 metara pruge je izgrađeno, nismo mogli ni da vidimo prugu, a ni vozvala nigde, makar ne putnički. A prosečna brzina vozova bila 26 km na sat. Pa mi je drago što je to mogla da vidi. Što je mogla konačno da vidi kako izgleda moderna pruga, kako izgledaju moderni vozovi i tako dalje. Da ne ulazim u to kako su se sjatili od anarhista i marksista, liberala, građanista do neskrivenih fašista. U pravom smislu reči, kako zove oni, Srpska akcija i Bože sačuvaj. Nogu i ostali. Svi. A što, kako su to denuli? Kako je to moguće? Pa moguće. Što je samo jedan cilj. Nemamo politiku, nemamo program. Ne znamo šta bismo u Srbiji da radimo. Samo znamo koga bismo da rušimo. I ništa više.